Dedo, ja želim prvo da se podsjetiš kako je nekad bilo u Čeniglavci. I to prilično znam, ne samo u Čeniglavci. Za Čeniglavci pričam. Dobro. Da. Ali ja znam i za Zaganicu, ne Zaganice, nego Gradište. Da. A Zaganica se zove po turčina Zaga Zagaon. Dobro. Bio držao Čivlik. Da. A ranije su bili Čivlici u celu tu okolinu. Golemi Čivlik, Mačkov Čivlik, Čopin Čivlik, Alačev Čivlik, Barije Čivlik, sve su to Čivlici. A odakle ime Čeniglavci? Čeniglavci je po nosili činjeni čarape. Pa po činjene čarape, nekada se ne nosili činjene čarape, oni činili čarape, da i nisu bile čarape i krseno Čeniglavci. Čini na glavci. Na glavci, a, na glavci. Da. To samo čini glavci. Nekad, činjeni na glavci. Da, nekada su sela bila puna. Da. I dece, i ljudi, i stoke. I to znam. Kaži. Svaka kuća je imala po dve kravice najmanje. Po dve krave, jer krave su nam bile zaprega za da prebaciš drvca, da poreš tamo. Njivi su da. Sralo, pa sam zatekali i ralo. I ralo? A znaš šta je ralo? Znam. Za ralo oranje je samo, ono gvozdano. Ma samo dole gvoždje. Tako je. A ne prebacuje, da ima pero da prebacuje zemlju, to na jednu stranu ide kao plug. Ja sad čuvam plugove. Koliko je ljudi bilo u to vreme u Čeniglavci, u vaše vreme? Pa koliko je ljudi bilo, ne znam. Svaka tačno, kuća? Da ne mlatim, ali svaka kuća imala po u proseku 5-6. A 240 sam ja broj. U Čeniglavci, da. Ali ovako je išlo u krug, pa sam ja na 240 broj. Što znači preko 1000? Pa, sigurno tako da. Bilo.